Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate Balkansku ulicu. Momo Kapor, koji je u jednom delu svog života bio i voditelj kultne emisije Petkom u 22, a svoj roman Una počeo rečenicom Kad sam je ugledao, sat mi je stao. I pre par minuta, kada je u ovaj studio ušla moja današnja gošća, svima je sat stao i to je tako već decenijama. Svetlana Ceca Bojković. Zdravo, Ceca. O, dobar dan. Jeste vi svesni da nama sat stane kad se vi pojavite? Nemojte, molim vas. Vi, moram gledaocima da ispričam kako je bilo. Ovako Ceca dolazi kao jedna potpuno normalna žena, rukuje se sa svima, svima kaže dobar dan, a mi svi ovako kao... Dobar dan, jel to je Ceca? Jeste svesni vi toga? Koliko nisam, ste deo Bogu našeg da života i svega? Nisam. I to je dobro što nisam. Je to dobro? Da, pa dobro, da ostajem normalna. Aha. Da, da. Mislite da biste odlepili da ste svesni? Pa, to je malo, da. Aha. Neprirodno je. Ja sam imala 20 godina kad sam vas prvi put intervjuisala, pa sam imala i 30, pa sam imala i 40, pa sam imala i 50. Sad imam i 55, a svaki put imam neku tremu i odgovornost upravo zbog svojih gledalaca. Pošto smo u Balkanskoj ulici pričali o vašem odrastanju i detinjstvu i ljubavima o svemu, ovu emisiju, ja mislim četvrtu Balkansku, ja sam zamislila i vama se život dešavao dok ste igrali neke predstave i neke filmove i serije. I da pričamo tako, kroz uloge, može? Pa da, kroz uloge. O tome smo do duše najmanje pričali. Tako je, tako je. A mislim da bi bio red s obzirom na tu količinu rada koja stoji iza mene. Jeste se naradili u životu? Mnogo, da. I još uvek. Uvek. A biste mogli sada da zamislite isti taj život, ali sa manje rada? Pa i ne bih, znate. Tako sam nekako već utrenirana više od 50 godina. Tako da, naravno, sad je to manja dinamika. Ali, Bogom je to kada, znate kako u ovom poslu ne može čovjek da isplanira baš sve, jer ne zavisi od njega. Tako da, imam ja pauze, naravno, hvala Bogu, za normalan život. Ali, kada uletim, ono, što kaže u mašinu, onda to ide jedno za drugim. Evo, na primjer, ja sad, posle ove emisije, moram da idem još na jedno mesto. Isto tako javno, da. Tako da, sutra idem na put, na gostovanje, i tako dalje, i tako dalje. Vi nemate vremena, u stvari. Pa nemam, ali onda ja otimam. Aha. Da, ili umete? Otimam dane, pa moram. Umete ono, pobegnete s posla? Pa ne, javim ja sve to tako. Dobar sam organizator svoga vremena, da. Dobro. Moje prvo pitanje je, da li se sećate prve predstave koje ste odigrali negde i dobili aplauz? Mislite, ja sam igrala prvo u amaterskom pozorištu, Dadov, da. To je bio moj početak kao tinejdžerka, znači imala sam 16 godina. I dve godine sam bila u Dadovu i tamo sam zapravo igrala prvu predstavu pred publikom, kao amater, da. I to je bila predstava Šekspir, zamislite. Mnogovike ni oko čega. Mnogovike ni oko čega. Šekspir, za početak. Ja sam igrala, tu ima ta jedna sestra, dve su sestre u pitanju, jedna glavna, Beatrisa, koja je ovako enfant terrible, a njena dobra i dosadna sestra je Hera. Tu dosadnu, dobru i lepu sam igrala ja. Pa to je pogrešna bila podela. Dugo sam ja takve stvari igrala, da, da, da. A ste vas tako doživljavali? Pa da, kao lepo vaspitanu devojčicu, onako koja je svirala klavir, bavila se klasičnom muzikom, išla u gimnaziju redovnu, prirodno-matematički smer, dobra učenica i tako dalje, i tako dalje. I tako sam bila i vaspitana i tako. Srećom, na vreme su otkrili u pozorištu da ja imam dar i za komediju i to je bila moja velika sreća, to otkriće, jer ja jako volim komedije. Da, igrala sam onda paralelno i takav repertoar. A kada ste otkrili i privatno taj vaš šarm, odnosno dopustili mu da izađe iz vas duhovitost? Pa to je bilo, pošto sam ja jako rano želala da postanem glumica, naravno, mislila sam da je to nedostižan san, znate, ali sam svejedno ja čeznula za tim i imala sam dara još kao devojčica za imitaciju. Aha. I to su uglavnom bile komične stvari. Tako da sam ja to imitirala
i imala sam svoju publiku. Čak na kraju i u gimnaziji su me profesori zvali da ih imitiram u zbornici. Da, da, da. A kad imitirate, vi uvek nađete one najkarakterističnije osobine koje su uglavnom smešne. I tako da, eto, kasnije su to otkrili u pozorištu dok sam pričala viceve u glumačkom salonu. Jer i to je važno kako umete, da li umete da ispričate vic i kako ga ispričate. Tako da, eto, tako se to sve nekako na vreme otkrilo, te moje sklonosti. I ja sam zato, kažem, imala sreću da igram vrlo različiti repertoar. I roditelji nisu bili za to, nisu volili? Ne, nikako. To je bila maltene tragedija u kući, jer ja sam jedinica, znate, i tako negovano vaspitano dete, odlično dete, dobro dete. Odjednom sad, oni su videli da ja to volim, ali mislili su naravno da će to mene proći, ali ja to nije me prošlo. I da ćete biti šta, lekar? Molim? Lekar. Pa da, tad je bilo da budeš lekar, arhitekta, inženjer, tako, da, sve to je dolazilo. Jesu vam ikada oprostili? Pa jesu, šta su mogli, jadni. Šta su mogli. Ali ne znam da li su oni ikad shvatili suštinski čime se ja bavim. Da, da, da. Gluma, gluma, ali... Veličinu toga ne. Gluma, da. Ne. Gluma je mnogo jedan ozbiljniji pojam nego što je široka većina sveta shvata. Najbolji sagovornici su najrečitiji, na najlepši mogući način i ovim poluprivatnim razgovorima mogu da dočaraju svoje emocije. Da li se vi sa tom sposobnošću rodite ili prosto kroz te uloge, kao što čoveka čita, pa postane pametniji i mudriji? Koliko te uloge utiču na vas? Pa, u svakom slučaju rodi se sa izvesnim darom, znate, ali onda se to ne znači ništa ukoliko se to ne razvija. E sad, bavljenje ovim, čime se ja bavim, i naravno vas oplemenjuje, obogaćuje, kao i životno sazrevanje, mislim, odrastanje, pa sazrevanje, pa starenje. To je sve jedan proces. Međutim, gluma je tako jedna disciplina koja može da vas prati, ako ste zdravi, hvala Bogu, do kraja života. Važno je da ne presuši nikad ta vaša ljubav, ta vaša radoznalost. Radoznalost je isto vrlo važna za istraživanje. Kažem, zašto radoznalost? Jer svaka igra počinje od posmatranja okoline. Ako ste vi radoznali, ako vam privuče pažnju bilo šta u vašoj okolini, ljudi, ličnosti, mislim, odnosi i tako dalje, vi to upijate i vi to negde, kako da kažem, taložite u svoj folder, kako bi se danas reklo, jel? Balkanskom ulicom, kažu neke istraživanja da više gledaju muškarci nego žene, ali znam da gledaju i žene i devojke. I sad ste upotrebili tu jednu strašnu reč u našoj kulturi i sve strašniju, starenje. Kako ste prošli 20. 30. 40. 50. u smislu suočavanja? Šta vam je bilo najteže? Pa ništa, verujte. Ništa, da. Ništa, ništa. Nekako mislim da ću imati, kad budem imala 80 godina, možda neku krizu, možda. Krizu? Pa možda. Kog tipa, ceca? Pa koliko mi još ostalo. A to? Da, da. Ne, o tome ne treba razmišljati. Ali znam, onda čovek kaže, dobro, ajde, neću da razmišljam o tome i ovako. Međutim, nemoguće da ne prođe kroz glavu tako nešto. Naročito u današnje vreme. Da, da, da. I ratova, i strahova, i svega. Jeste vi imali ikad neke strahove? O, kako da ne, naročito kao devojčica i kao dete, da, da, imala sam strašne strahove, da. Imala sam strah, recimo, od nuklearnog rata. U to vreme je bilo ono hladni rat, pa su stalno nešto pretili jedni drugima Amerikanci, Amerika i Sovjetski savez. I ja, iako nisam to pratila, naravno, kao dete, uopšte nisam politiku pratila. Ali nemoguće je da ne čujete kada odrasli pričaju i tako dalje. Još tad nije bilo čak ni televizije u to vreme. Nije? Nije bilo? Ne. Ja pamtim, mislim, toliko imam godina da pamtim prve televizore. Dobro. Da, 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 tako da, i onda, ali se govorilo o tome. I onda sam ja pitala, naravno, tatu, šta to znači nuklear? Nisam znala šta to znači. A onda kad mi je objasnio šta je nuklearna bomba, pa mi je objasnio Hirošimu i Nagasaki, onda možete misliti dečija mašta,
Dakle, i strah, strah. Ja sam zaspivala uveče moleći se da ne dođe do toga. Joj. Moraš je da vidimo neke fotografije pa da pričamo. Ovo, se sećate? Da, ovo je Heda Gabler, da. Kako ste imali tu? Pa čekajte, koliko sam imala, 26, valjda, 7, 8, tako. A ovo je sa studija, ovo je na prvoj godini akademije, da. Na akademiji ste već bili, joj, ovde. Ovo je 70. godina, ovo je ona serija divna, Kuda idu divlje svinje. Hrvatska serija, Ivan Hetrih režirao, Štivičić pisao. E, ovde je već ceca koju mi znamo i volimo. I liči na Kaju Žutić. Ja, vidite. A ovo je Dadov. To je druga predstava u Dadovu. Prva je bila ta Šekspira, druga je ovo je Izbiračica režija Nebojše Komadine. Ovo je ona ozbiljna vaspitana koja svira klavir. Jeste, i tu sam igrala takođe tu sestru, ovaj Savetu. Ovo je Heda Gaber. Ovo je 75. Da, da. Ste emotivni kad gledate? Možda da se setite šta ste tad radili? Šta sam tada radila? Recimo tad. Kakav vam je bio život? Gde ste živeli? A, bila sam već imala Kaju, malu Kaju, da. A već ste imali? Da, tu sam ja imala, u stvari 29 godina, sad tačno znam, da. Ali, živjeli smo na Dorćulu, Strahinjića Bana, njen otac Milo Žutić, ja i Kaja, njeni baka i deka, njegovi. Moji su isto bili blizu. Ali sam isto i tad puno radila. Imala sam sreću da imam baka servis i deka servis. I to dve bake i dve deke. Tako da sam mogla da stvarno se posvetim svom poslu. Ovo je kad smo primljeni u jugoslovensko-dramsko, to je, bože, 70-a, valjda go, 69-a, ne, lažem, 68-a, ja sam još bila student. Da, da, to je 68. juni mesec, to se zove slika Bojanove bebe. Bojan Stupica nas je angažovao, da. A i to ste vi, Branko? I tu smo danas, evo, od živih ostali samo Gojko Šantić iznad mene i ja. Ostale kolege su, nažalost, nisu više sa nama. Kada smo došli do tog momenta, možemo malo da se zaustavimo. Ovo je jedan improvizovani sto, alabarski. Sada kada bi nekako mogao da se desi i da pozovete, recimo, a nema ih više, četvoro, petoro njih i znate da bi to bila jedna lepota i od smeha i od priče i od radosti. Da. Koga biste zvali? Ne znam koga pre. Pa zvala bih Peru Kralja, zvala bih Pecu Eidusa, zvala bih Cveju, zvala bih, kako se zove, i Ivana Bekjareva, Laneta. Ne znam koga pre, razumete, da, Đurđiju. Da. Ko bi bio najduhovitiji u tim atmosferama privatnim? Pa bio je Peca jako duhovit, Boga mi i Pera, ali svako je na svoj način imao nekako obeležje u duhovitosti, razumete. Poseban lik u tome je bio Zoran Radmilović, naravno. Evo ga, Pera. Pera Kralj. Moj drug, moj partner na sceni preko 40 godina. Evo, Peca Eidus. Mi se znamo, Peca i ja, još iz gimnazije. Razred do razreda. Samo on nije odmah primljen na akademiju, nažalost, i njihovom greškom, što se ispostavilo. I tako da nismo bili ista generacija u studijama, ali evo Kaja mala, Miša i ja. Joj. Da, da. Še lepa be. Mala Kaja. Da. E, evo ga Muci i ja. Celjaškić. Pored ateljeja, da, da. Slavko Kruljević. Ovo smo u Finskoj. Slavko i ja. Ovo je neka privatna fotografija. Ovo je isto u ateljevu. Ovo je kod mene u stanu.
za to. Jeste uvek bili tako otmeni i zanosni? Pa sad ne znam, ja stvarno ne znam. Pa šta su vam govorili? Pa da, govorili su mi da sam dama. Da, to su mi govorili. I to mi i danas govore, da. Da. Ali osjećate vi šta je to damsko u vama? Ne bih umela to da definišem. To je neko osjećanje, kako da kažem, prosto za estetiku, unutarnje osjećanje za estetiku, koje se ogleda verovatno i u vašim postupcima, u vašoj komunikaciji sa ljudima i tako dalje. Znači, u svakom slučaju znam da je to sigurno odsustvo prostote. Eto, tako je. Da. Ali isto tako ljudi naši često greše pa pomisle da je dama uvek fina, da dama je glagoljiva. To nije tako. Ne. Nije. Dama je i hrabra. A pogotovo, naravno, hrabra, a treba da bude, jel? Pa sad to zavisi od karaktera. Ali, interesantno je da pojam glumica je mnogo širi, kako da kažem, od pojma dame. Jer vi kao glumica, ako ste takozvana, kako mi kažemo, karakterna glumica, težite da igrate razne karaktere, onda vi zahvatate i one ličnosti, tumačeći ih, koje nisu dame. Znači, morate imati širu sliku pogleda, širi pogled na svet da obuhvatite raznorazne živuće spodobe, da tako kažem, i ličnosti, znate. Ali opet u odabiru sredstava koji ćete upotrebiti da ih interpretirate, se vidi opet vaš ukus. Dame uvek imaju ukusa. Tako je. I kad kritikuju i kad hoće da krste neke stvari pravim imenom, one biraju opet koju će reč da upotrebe. Ali umeju da budu i drske. Ma kako? O, pa naravno. Tamo posle kad ne bi bile. Da. Ili umete da budete? Umem. Dobro. Dobro. I privatno i poslovno? Da. Dobro. I volite taj osjećaj? Kao sam bila drska? Pa ne volim, ali kad sam prinuđena, on se u meni rodi. Dobro. Hvala Bogu. Da branim neke stvari, razumete? Ili sebe, ili neke stvari, neke stavove i tako dalje. Jeste se nekad sklanjali? I to je pametno ponekad se skloniti, znate. Treba se uvek skloniti, ja mislim, kada vidite da nemate preko puta sebe osobu ili skup ljudi s kojima vi uopšte možete da se objasnite. Ima takvih slučajeva. Koji jednostavno imaju spuštenu zavesu, gvozdeni zid, šta god. Da bi bilo šta doprlo do njih od onoga što vi govorite. Znači, oni neće da vas čuju, neće da vas saslušaju, da vam se suprostave ili argumentima, nego jednostavno odbijaju. U tom smislu ne vredi se ni obraćati, onda je pametnije mnogo povući se. Danas se mnogo s razlogom priča, a vi sa toliko godina staža, pretpostavljam da niste uvek živjeli u nekim srećnim vremenima i u blagorodnim sredinama, pa ste se i vi susretali sa prosečnim, netalentovanim kada zauzmu parče vlasti ili neku moć, sa koleginicama ili kolegama koji bi baš želeli da imaju to što ima, recimo, toliko ljubavi publike koliko ima Ceca Bojković ili takav, ne znam. Kako ste sa tim se nosili? Ja nisam nešto naročito obraćala pažnju, verujte. Aha, najbolje. Nisam, zato što sam uvek bila zaokupljena, ja sam uvek imala svoja posla, kako da kažem, svoj zadatak, svoju ulogu, svoj angažman. I ja sam se trudila da tu uložim celu svoju koncentraciju. I to me je zaista okupiralo i to me je i vodilo, znate. Tako da su ovo bile stvari koje sam ja usput primećivala i nisam se uopšte zadržavala na tome. Da, u tom smislu nisam, zaista nisam. I kad biste čuli neki trač kao mlada, isto ništa. Isto, ništa. Pričaj, baš to briga. Ne, da. Zato što to je opet dokaz nečije, kako da kažem, neispunjenosti, nemoći, nezadovoljstva i na to ne treba. Ali recimo, vrlo sam sklona da svaku kritiku koja nije dobra izanaliziram i da sebe preslišam. Kad se radi, naročito kad se radi o ulogama, pa i ako hoćete i u ponašanju, da, i u ponašanju. I uvek sam, i to mi je dragoceno, to mi je dragoceno. A ovo ovako, nema veze. Ne. Ne. Koja je prva pesma?
Ili dalje izlazite na muziku i provod? Pa, Boga mi, retko, ali sad tako slušam preko YouTube-a kad mi se nešto hoće da čujem, ja znate, ukucam preko Google-a, jel? Dobro. I onda slušam tako stare stvari koje ja volim, da. Ja sam odrasla u vreme potpuno drugačije muzike nego što je ova sada. I već sam se bila negde zbunila u periodu kada je moja čerka i njena generacija su bili u tinejdžerskim godinama i slušali nešto. Retko šta mi se od toga dopalo, ali bilo je šta mi se dopada. U stvari su mi se najviše dopadale one stvari koje su bile duhovite. Ali, tako da za mene su, za mene je nezaboravna muzika, recimo San Remo u ono vreme kada su oni negovali kancone, uopšte Italijani, razumete? Meni se čini, muzika obeleži uvek neko vreme, ali utiče i na naše ponašanje. Pa kakva nam je muzika, takve su nam i ljubavi, da, i maniri, i sve. Da, u vaše vreme zaista sve bilo otmenije. Bilo je, i znate šta, pa ako hoćete vi i Beatles-e, pa i Rolling Stones-e čak. Mislim, u svojim početcima oni su toliko, svugde se to, je postojalo to neko poštovanje prema ženama i ljubav prema ženama, prema ženskom polu. Da. Tako da, to je posle godinama sve više iščezavalo da bi danas, ne znam šta. Ja mislim da danas, evo Dunja će nam reći, ovi klinci, je se vama ikada desilo da ste u nekoj diskoteci, da vam neko priđe i kaže da li si za ples? Ma kako? Vi to ne znate. Dešavalo se, ali je retko. Više je izuzetak nego pravilo. Da. A ta strepnja je predivna. Da. Ko će ti prići, preći da li si za ples? Jeste umeli da odbijete? Da. Sad se preslišavam. Da. Ali nije bilo često. Nije bilo često? Pa nije, zato što, da vam nešto kažem, ja sam tako nekako u to vreme. Dobro. Tinejdžersko. Prvo, retko sam i odlazila na ove igranke. Ali kad sam odlazila, onda nekako sam bila na neki način izuzetak, upravo zato što sam retko odlazila i što se znalo za mene da sam ja ono super đak i ovo i ono, i kao nemoj ni da joj prilaziš, mislim. 100% je to. Tako da sam bila pošteđena stvarno tih situacija da moram sad nekog da odbijem ili tako dalje. Drugo, ne bih baš svakog ni odbila, igramo kao drugari, ne moramo odmah da se zabavljamo, da budemo momak i devojka, da bom. Ko je bio najbolji plesač od vaših kolega glumaca? Bio dobar igrač Goran Sultanović, mi smo tu negde, da. I to baš gimnazija, Dadov, to vreme govorim. Onda, kako se zove, pa i Peca, isto je Idus. I Peca je Idus. Da. Dižno. Prvu pesmu koju ste izabrali bila je tako lijepa. Da, zauvek naš Dragan Stojnić je pevao to. Jeste ga poznavali? Jes, da. Ne nešto da smo bili bliski, ali smo se poznavali, da. Znate uopšte statistiku koliko predstava ste igrali? Kada je bila 2006. ili 2007. moja monografija gotova, tada je bilo... Ali ja sam od onda, kad je bila 2007. godina koja smo sada još igrala. Pa ja mislim nekde oko 200, da, u pozorištu, samo pozorištu. I sećam se toga kao dragocenog iskustva i divanog rada. Dakle, to je inače italijanski komad i to je Eduardo De Filippo pisao za ovu ulogu, za Anu Magnani. Sad možete misliti kako je Ana to igrala. Tako sam se ja uplašila. Pa mislim da nije bolje od vas. Uplašila sam se i rekla sam, pa dobro, Branko, ja... Ona je mnogo masnija glumica od mene. Pa kaže, ništa, treba se ugojiš, zafikava me, da. I nekako, ajde, uspeo je da me ubedi, jer ja sam se bojala da uzmem to da radim, Boga mi. Međutim, neka, hvala mu što me je nagovorio, to je ipak bio jedan koristan rad za moju glumačku ličnost, da. Gaga Nikolić? Gaga Nikolić. Kako je bio kao partner? Mi smo bili divni drugari. A Gaga imao veliku tremu, znate, za scenu. Na snimanju ne, ali u pozorištu veliku tremu. On bi sat i po do dva dolazio pre predstave. Stvarno? Da. Da se prosto sredi, da se sabere, da... Da. A posle predstave? Posle smo sedeli u bifeu, naravno. Da. U ateljevu. To je bilo negde 70. ja mislim, da. 70. U Jugoslovenskom na Bojanu Stupici. Belović je režirao Smrt Omera i Merime, a ja sam igrala Fatimu, ne Merimu. Merima je igrala Mirjana Vukojičić, da.
Znači, ovo je scena sa Fatimom. Da, i u to vreme, kako ga se sećate? Kakav je bio Beograd, kakvi ste bili vi? Pa, ne, uopšte, to bilo jedno lepo vreme, prvo moje mladosti i Beograda kao grada koji se budio prema svetu. Znate, to je baš bukvalno krenulo negde od, pa tako, 66. 7. godine. 60. godine je krenulo naše otvaranje prema svetu i jedno, naravno, mnogo vedrije raspoloženje, lepše radnje, više kafana, restorana, mislim, restorana, jel, i bilo je lepo. Moda se razvijala, konfekcija. Znate, nečak što do tada postojalo, pojavljivalo se nešto što do tada nije bilo u Beogradu, znate. U tom smislu neki napredak i samim tim i raspoloženje građana, da. Jeste svi bili zaljubljeni u vas? Pa ne, kako znam ja to? Pa ja vam kažu. Pa ne, bili su pristojni da ne govore. Da. Stvarno ne znam. Kako ne znate? Pa ne znam, Vesna, ne znam. Znači da vratim ponovo ovaj snimak, ja verujem da su svi bili zaljubljeni u vas. Jao, nemojte. Imate li studenti vi neko pitanje? Ajmo. Jel imate tremu od Cece Bojković? Pa malo. Nemojte i ja. Lagala bi kad bih rekla da ne. Nemoj. Pa, do sad smo imali dosta puta priliku u medijima da čujemo kako od vas, tako i od vaših kolega da se gluma nekada i gluma danas dosta razlikuju. Pa bih voljela da nam kažete koje su to razlike kako u pozorištu, tako i na filmu. Mislite i pozorište i film, da. Da. Pa, znate šta, u stvari gluma, suština glume ne bi trebala nikada. Treba da bude uvek jedna te ista, a to je istina. I da sve što vi saopštavate kao glumac, kao glumica, sa scene, da to sve mora da bude prožeto zaista istinom, vašom istinom, iza koju ste vi duboko u sebi proživeli i govorite to kao osoba koja tog trenutka postoji i radi to što radi. Ali, razlika je u tome što se nekako moda, neka moda i gluma i sve to uvek, sve podleže na neki način modi. Znači, danas, pre svega, počevši od toga kako se tekstovi, koji se tekstovi rade, pa onda kaže moderno je, nije moderno pokazivati emociju, recimo. Ima toga, jel? Onda se to ide u nešto drugo, a može, ajde, u pozorištu sve može. Samo mora da bude jako opravdano. Ali ono što je meni najžalije, što vidim da danas mladi ljudi, glumci i glumice, oni jednostavno nemaju dovoljno, mnogo ih je, vreme se u smislu promenilo, u smislu nema se vremena, sve se ubrzalo, sve mora na brzinu i tako dalje. Znači, više ne postoji ta studioznost prilaza i oni ne prolaze u svojoj mladosti kroz jedan ozbiljan repertoar koji može da ih razradi i mentalno, i emotivno, i što se tiče mašte, jel, u glumi. I dijalozi su, dobar dan, otprilike, čao, što radiš, lape, zdravo, aj, vidimo se. Mislim, šta je to? To je jedna površina nad površinama. I uglavnom, vi kad gledate serije, često baš upravo je na tom nivou, ne kažem, ima izuzetak. Ali, recimo, mi u naše vreme, mi smo morali da prođemo kroz ozbiljan repertoar, kroz stihove, kroz klasiku, gde su stvarno duboki je gaz odnosa među ljudima i emocija, ako hoćete. Tako da se tu jednostavno razvije taj glumački talenat koji imaš u sebi, ti ga razvijaš i usavršavaš. Eto, u tom smislu je razlika. Pa pričali su mi čak i da u hodu smišljaju dijaloge. Čim kada dođu na set, do tog momenta ni ne znaju u stvari šta će tačno pričati. Pa ima i toga, nažalost. Nažalost, da. A mi smo u svoje vreme, kad smo radili televizijske, prvo su bile TV drame, pa su onda bile serije. Ja sam radila ta serija Divlje svinje, to je bilo još 70. godine. Pa 69. na 70. u Beogradu, paralelno sa tim, prva beogradska serija Čedomir Ilić, to je po klasiku našem Milutinu Uskokoviću, po romanu Čedomir Ilić, pisano miniserija od 5. To mi smo seli, mi smo se dogovarali, mi smo imali probe. Šili su se kostimi, pazi, šili su se kostimi.
pravio se, a vrlo često se pravio za TV drame, dekor u samom studiju, onom malom studiju na Sajmištu. Tu su silne drame snimane. Svakog ponedeljka nova drama. To je bio razvijen dramski program. Mi smo skroz sve to prolazili, razumete? A danas nam je, ajde, idemo serija, daj, dati neke osnovne smernice, dobro, kako, ajde, tako to. Budi prirodan, što to znači? Velika je razlika u tome, da. Ali tako je u svakodnevnom životu. Nije moderno pokazivati emocije. Da, da. Ni na jednom poslu. Ima još neko pitanje, deca? Da, htjela sam također da pitam. Možete li da nam kažete koji je to najveći izazov sa kojim ste se susreli u vašoj dugogodišnjoj karijeri? Ah. Koji je izazov? Bilo je, recimo, dve uloge su za mene kojih sam se bojala. To je bila Žanka Stokić u Smrt gospođe ministarke. I druga je bila Milunka Savić u predstavi Legija časti, Brace Petković. A što ste se bojali baš te dve uloge? Zato što, znate šta, kad igrate istorijsku ličnost koju ljudi još uvek neki pamte, vi imate neku jako veliku odgovornost. A drugo, imate, recimo, čitajući o njima, imate i neki utisak prosto o tome kakve su ličnosti bile. I ja se sećam da jedva nedelju dana je trebalo da me Sava, pokojni Sava Mrvak, nagovori da ja igram Žanku u toj TV drami. Jer ja sam rekla da ja jednostavno, prosto moj fizički habitus ne odgovara njoj. Ona je bila žena onako iz naroda, razumete, i puna i prosto puna na svoj način života i kao takva autentična, autentična. I dobro, sad nisam morala ja ličiti na nju, ali nekako baš potpuno sam, ja sam više urbani tip, znači imala sam stvarno dilemu i sumnju da li je to dobra podela. Ne ono, joj, dajte meni Žanku, baš divno igram Žanku. Nikad nisam bila takva, hvala Bogu. Ne. I onda mi je on objasnio kako mi to radimo, da držimo, da je to Žanka koja je u stvari se već razbolela, da je to, znači, već ona nije u punom svom, ni sjaju, ni u svom, kako da kažem, u punoći svoga nekadašnjeg karaktera, nego želimo da ispričamo priču o umetnici koja je tako nepravedno kažnjena i ja sam se onda uhvatila te ideje i onda smo pristupili. Isto tako Milunka, pa kako Milunka, žena bila bombaš, seljanka, bila jako inače lepa i nije bila ona ni malo, što bi rekli, muškobanjasta, znate. Nego cela ta priča oko nje je zanimljiva. Ona je htjela da zameni mlađeg brata, to je moglo, da ona ode u vojsku, ali se prijavila kao Milun Savić. I sad cela ta priča, opet je prošao rat, opet ona, sada je zatičemo kao onu klozet damu, tu ispred WC-a i tu sad se odvija cela priča, Đuza je. I ja i Miki Krstović smo igrali i... I tu su bile moje najbolje, među najboljim ulogama. Tako da sam poslije shvatila da sam u stvari najbolje uvek uradila onda kada sam se bojala i nisam verovala. Što će reći, tada mobilišaš sve moguće u sebi. Da se probudiš i da, kako da kažem, da ostvariš taj zadatak. A privatno, šta su vam bili najveći izazovi? Najizazovnije vreme, prepreke i... period života, kad ste mislili isto da nećete biti sposobni da kroz to lako prođete, eto. Pa da, to su te gadne stvari, to su smrti, to su razvod, isto tako, razvod. To normalnom čoveku ne može da prija nikada. Koliko god da je i sam to smatrao, kao u mom slučaju, da je to zdravo i potrebno, opet je teško. Opet je teško, opet je mučno. Zatim smrti, da. Smrti dragih ljudi. To je isto. Ali ja mislim da je mene u cijeloj toj, u svemu tome uvek spasavala ta prosto disciplina koju sam ja od malih nogu nekako u sebi imala, zahvaljujući mojim roditeljima. Usađeno, a to je rad. Rad, rad, rad. Ja se sećam, recimo, posle Mucijeve smrti, ja sam ušla u atelje, nisam, skinuli su predstave, jer se to desilo iznenada, a ja sam imala tih dana predstave.
I 3 dana je prošlo do sahrane i onda je bila sahrana. I sutradan posle sahrane trebalo da bude predstava koja nije skinuta. Znači ja 4 dana nisam u stvari igrala. I onda su me zvali na vreme da pitaju da li bi ja mogla. Ja kažem, pa ako me pitate, ja ne mogu. Ali ja svaki put ću jednom doći i bit će prvi put. I da dođem za nedelju dana. Tako je. Prema tome doći ću. Doći ću sutra. I to mi se jedini put u životu desilo da kad sam ušla u atelje koja je bio njegova druga kuća zapravo. Jer on je pola vremena provodio tamo, pola u kući, tad je bio upravnik. I ja ulazim i kažem sebi, šta ja ovo radim? Prvi put i jedini put da sam obesmislila svoj poziv. Obesmislila. I onako sam se ko zombi popela gore u garderobu. Mi imamo tamo grupne garderobe, atelje uvek tako. Nema one odvojene prvačke. Nema ono za divu to. Ne. Ženska garderoba i tu je bilo još koleginica, bila i Kaja i ta predstava je obuhvatala nas više žena. I ja sam to nekako odigrala, sela malo s njima. I sutradan sam imala tu istu predstavu. Sutradan kad sam došla, bilo mi lakše. A one mi kažu, kaže, danas si došla k sebi. I ja nisam ni bila svesna da se tog prethodnog dana sam se ja vjerojatno ponašala kao neki automat. Rekla sam sve što treba, po, kako da kažem, po sećanju, po uvežbanosti, ali nisam bila zapravo suštinski prisutna. I posle sam razmišljala o tome i onda sam ja nastavila da radim i tako. To je jedini spas, rad, angažovanje oko nečega. Da nemaš kada, jer šta sad ti ne možeš ništa. Stvar je gotova. Tako je. Što se ispostavlja, ja prva sam sklona tu strogost naših roditelja da stavim na tapet loših stvari koje su meni obeležile život. Isto sam ja godinama bila. A u stvari, u takvim trenucima, upravo ta disciplina... Dokazuje da su bili u pravu. Da, da su bili u pravu. Tako je, tako. Da. Pričali ste o tim nekim strahovima i sve je više ljudi koji dolaze kod psihologa da imaju 20-30 godina i da imaju strašan strah od smrti i od bolesti. I stalno osluškuju neke svoje telesne simptome i za svaki misle da je to znak neke terminalne bolesti ili tako nešto. Da li je bio neki period u vašem životu kada ste imali takve strahove i generalno, je li uspevate da se izborite sa tim strahom? Pa ja mislim da uspevam, ali sam oprezna što se zdravlja tiče. Što se tiče, pošto ja, kako da vam kažem, interesantno je, baš sam i o tome razmišljala kako sam, kao zdrava, ja sam zdrava osoba do sada. Ali i onda te zdrave osobe kao ja, one su na svoj način razmažene. Jer nisu navikle da trpe bol, razumete, i nisu navikle na neke promene. I onda ih svaka promena iznenadi i zabrine. Sad počelo i da me brine. I ja moram odmah da se čekiram i tako dalje. Ali hvala Bogu, daleko sam od hipohondra. Daleko. Ali to se, kako kažem, to se promenilo sad s godinama i onda ja rekao, ajde, moram ipak to da odradim, da uradim. I ali je, po meni je to razmaženost kad ja se toliko sada brinem ili bojim nečega. Pa čekaj, imam prijateljice koje kaže, pa čekaj, boli me, pa šta? Ne, zašto me boli? Nije ni to dobro. Treba naći nešto između. Ne, nema između, bolje ovo. Bolje biti blagi hipohondar nego zanemariti čeka da ti neko dozgo kaže, sad je... Ne trpeti bol. Tako je, tako je. Koji od duševnih bolova ste najteže trpeli? Pa ne znam, što kete šta. Izdaju, neverstvo. Nisam imala, imala sam sreću da ne doživim neverstva. Bravo. Sa bilo čije strane. Izdaju, da, ali opet, znate kako... To me je pogađalo, ali 2-3 puta mi se samo to desilo u životu. U prijateljstvu. I to bi, jako bi me pogodilo. Međutim, opet, valjda imam tu neku srećnu osobinu da posle određenog vremena ja to... Zaboravite? Pa nije da zaboravim, ali oprostim, znate, i vratim se. Ali onda, znate šta, kad se vratite na druženje sa takvom osobom, ipak je tu jedna promjena. Sve je u redu. Samo ta osoba u
vašem, u vašoj ličnosti ima svoju fioku. I ne može vas više ništa na tu temu iznenaditi. Ali vi je prihvatate. Tome sam se naučila. Bravo. Da. Bravo. Tome me je čak učio i moj drugar Pera Kralj. Kaže, što se ti toliko uzbuđuješ, kaže, oko ljudi? Što su ovako, što onako? Vidiš kako je čovek, žena, vidiš kako je stvorenje. Lepo staviš u fioku i lepo, fino komuniciraš, ali ne očekuješ ništa onako sad više od te osobe nego onoliko koliko su njene, da kažem, mogućnosti. E, o tome sam isto dosta razmišljala i uspela sam nekako sebe tu da, bravo, da postavim. Sedeli ste stvarno sa najpametnijim ljudima ovih prostora. Da. A ko je bio neko ko vas, čija vas je mudrost i pamet baš obeležila? Baš ste uticao je da postanete nekako zreliji, nekako pametniji? Pa, da vam kažem, dosta je uticaja raznih bilo, pomalo od ovoga, pomalo od onoga. Čak i moji vršnjaci, ne kažem, ja to moraju biti neki stariji mnogo ljudi. Ali možda mi je mnogo pomoglo u tome što sam ja dosta čitala. Aha. Dosta sam čitala i tome, i pisci, to je mene, kako da kažem, ta literatura. I to je uticalo na moje formiranje. Da, da. A nekoj koleginici jeste se divili, nekoj sa kim ste igrali? Kako nisam. Kome najviše? Divila sam se Miri Stupici, divila sam se Ljiljani Krstić, Mariji Crnobori, Raheli Ferrari. To su bile sjajne glumice. I sjajne ličnosti, znate. Naprimjer, Mira, koja je napisala istu knjigu, kada je Marija napisala. Ali su potpuno različite njih dve, ali su svaka na svoj način onako velike, znate. A Mira, koja mogli ste o svemu sa njom da pričate, puna života i životne mudrosti, da. A Rahela? Rahela je bila čista. Ona je bila najslađa. Poezija, da, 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 Rahela. I sećam se recimo nekih njenih, kad sam bila ono, čak sam se valjda porodila, pa prva uloga posle toga Oscar Wilde, Lepeza Lady Windermere smo igrali i ona je igrala jednu gospođu među tim snobovskim engleskim društvom. I tako sad mi pričamo na probi, a ona sad ovako kaže, znate šta, tako je govorila, glumac kad zapne za neko mesto koje mu ne ide, pa navali, navali, ne treba. Pa sve tako, ne treba, ona imala sve tako modulacije. Zato što se onda ne postigne ništa, nego se to mesto u bolesti. Ja slušam, ja sam sve suprotno, i po karakteru, i po mladosti, po živcima u ono vreme bila, baš ono, kako mi ne ide ovo, pa, a ne, ne moš ništa na silu. Da bi, naravno, godinama kroz iskustvo, to mi je ostala ta njena rečenica, shvatila koliko je ona bila u pravu. Jer, znate šta, vi kad krenete da radite neki komad i ulogu, vi ste ono kao pred praznim papirom ili pred praznim platnom slikar. I onda sad ti, ono, radiš, pa nema ništa, ne pale se lampice, pa se negde upali. A, vidiš šta se vezuje za ono, kuda će da ti se put otvori. I onda sad ima neka neće. A ti budeš, treba da samo budeš strpljiv. Jer će te druge lampice dovesti do te koja ti ne ide, da je, što kaže Rahela, ne gnječiš, da je ne u bolest. Da, u bolest. Jako pametno za naš posao. I sad ste strpljiva žena. Da, u poslu da. Da. A ovako? Pa kako kaže. Šta kaže vaš suprug? Da li pa ne mora odmah. On kaže ne mora odmah. Da, dobro, Svetlana, ne mora odmah. On koristi tu neke rečenicu. Stvari ne mora odmah. Kada je počela da se emituje Balkanskom ulicom, među prvima ja sam njega zvala. Da. I on se divno javio na telefon i rekao mi je, gledao sam i lepa je emisija, ali ja neću tebi da gostujem. Ja sam rekao, ali zašto? Bože. On je rekao kao, znaš, u tvojoj emisiji ti teraš ljude da okreću glavu ka prošlosti, a ja neću da okrećem glavu ka prošlosti. To mi je rekao. Srce moje. To mi je rekao. Ste, igrali ste? Ma kako ne, pa Đuze, to su moji najomiljeniji partneri, Pere Kralja i Pece, Đuza. Đuza. Marko Nikolić, Đuza, da.
Đuzom sam igrala u ateljeju dosta predstava. Pa smo igrali, godinama smo igrali sve do kraja njegovog života zapravo. Nušićevu ministarku u Banja Luci, on je bio i Kavasa, a ja Živka Popović. Jeste, to smo, mislim, i putovali, i tu Legiju časti smo igrali. Da. Divan glumac, divan. A ti bio tih čovek? Da. Da. Jako vaspitan, jako skroman čovek, da, a pametan. Pametan i obrazovan čovek, ali skroman, nikad se on nije nešto trsio. I bio je isto na jedan rafinirani način duhovič, da, da. A jeste vi skromni? Pa ne, nisam sigurna. Dobro. Nisam sigurna. Pitam. Sigurna sam da znate podatak. Sve te naše velike žene iz tog perioda, početak 20. veka, bilo da su prva žena pilot, bilo prva žena slikarka, bilo ratni heroj, arhitekta, lekar, bilo ih je mnogi. Njih nema. Nema ni spomenika, nema ih ni na stranicama istorije. Kako vi to tumačite? Tebe je to u nekoj predstavi ili filmu? Pa, tumači muškim bezobrazlukom, da otvoreno da kažem. Da. Ta sam ja bila napustila Narodno pozorište te godine i otišla sam u slobodne umetnike. Tako da ja od tada nisam nikada, ja nisam bila član ateljeja nikada. A nikada niste bila član ateljeja? Ne, pogotovo u to vreme ne bi otišla u angažman, zato što je muci bio upravnik. Pa ja nisam htjela da mi muž bude upravnik, to baš nisam. A to niste htjeli? Pa nisam. Ali sam ja svejedno i ranije gostovala u ateljevu i igrala predstave i onda sam tamo tako radila predstave kao gost, kao slobodni umetnik, da. Je li ima pozorište u kojem niste igrali? Nema? Beogradsko dramsko? Beogradsko dramsko igrala sam nekad, a igrala i posle, da. Moj početak bio profesionalni i zapravo gore, to se zvalo Savremeno pozorište. Đido. To je igrao Pera Božović i ja smo igrali. Igrao Đida. Isto sam volela u Narodnom pozorištu, ali to nije izgleda dobar snimak. Madame Saint-Jean i Pučina, najzaobilazna Pučina, Dejana Mijača u Jugoslovenskom dramskom. Pre neko veče, nešto nisam mogla da zaspim. I ne znam šta se desilo. Počele su da mi se vrte po glavi uloge kojima nisam bila zadovoljna. I kako bih ja to danas uradila bolje? I znam kako. Pazite, je li to normalno? Pa nije. Pa ja mislim da to ne treba raditi, Dunja, ali to normalno? U određenoj meri, kao i sve. Jel da? Biti samokritičan. Ne, sada da ću da sad ja da igram to ponovo, da ispravim boje. Nego kako... Da. A u ovoj ulazi isto jedna reč, laskanje. Mi danas živimo u vremenu, i to traje već deseta godina, kada je strašno moderno laskati. Svi smo, a nikad više zavisti iz svega. Svi smo mila, draga, mua, mua, mua. Svi smo tako slatkorečivi. Živimo u kulturi divnih mailova, sve srdačno, sve spoštovanje, sve mili, dragi. Čini mi se da je to vreme u kojem svi pričaju o pristojnosti, a nikad više licemerja. Da, da. Kako se snalazite s tim? Kako se snalazim? Ja... se trudim da budem, naravno, izvan toga. To je jedini način. Ali hoću da kažem šta to kaže. Pazite, to je pisano još kada. Početak, to je zapravo sa Elizabetom početak parlamentarizma u Engleskoj, jel? Dobro. I ona sve uradi ovde da ne bude ona kriva za pogubljenje. Nego sad će zvati ovoga jednoga od svojih dvorjana, jel, ministra Šlusberija. Ili ovoga drugoga, zaboravila sam kako se zove, koga igra Mihajlović, i traži da on, a on kaže, treba mi vaš potpis. A ona šalje njega da on izvrši egzekuciju, ona neće da potpiše, jer neće da u istoriji ostane njen potpis. Ali zapravo ona naredi to, njeno ubistvo. I onda samo se okrene prema njemu i izdere se na njega, činite ono što je vaša dužnost, i oni svi se uplaše. Ali vidite šta ona tu kaže, ona koja je parlamentarac, jel? Sramno je ropstvo služba narodu. Pa kaže, moram poštovati mišljenje većine, ulagivati se da me svetina hvali i ugađati puku kojom sviđa se samo opsenar. Opsenar im se sviđa, puku. Tako je. Uvek. Uvek bilo. Ali uvek, uvek, uvek. I ajmo pesmu. Ja otkad tebe volim.
To je divna pesma, Bajagina. To ima i Divna Ljubović isto, ali ajde da sad ja bi volela, pošto je muškarac tu. Da, da. Peva. A mislite na nekog muškarca kada slušate tu pesmu? Molim? Mislite na nekog muškarca kada slušate tu pesmu? Da, ali ne na jednog. Ne, to je odnos prema muškarcima. A stvarno kad se mnogo voli, mora onda i pamet da ne sluša? Ili može... Pa, uglavnom ne sluša. Uglavnom ne. Da. Nije ni vas slušala. Ne. Ne. A jeste s vremenom naučili kako čoda? A dobro sam prošla sve jedno, hvala Bogu. Da. Imala sam sreće. Da, da. Inače, no, imam pamet tu. Uh-huh. Ćao pameti, kako kažeš. I to je onda zaljubljivanje, je li tako? Pa jeste, da, da. Jeste se umeli zaljubiti bezglavo i patiti? Umela sam. Da. Umela, da, da. Pa i sad ste zaljubljeni. Zračite mi kao zaljubljena žena. Pa ljubav je najvažnija. Za sve, da. I kao pokretač svega. I bez toga se ne može. Ne. I svaka žena koja nije voljena ne može biti srećna. I koja ne voli. Da. Nije stvar da bude samo voljena, nego da voli. Izvoli, Kristina. Hvala, dobar dan. Ja sam se čula u jednom gostovanju da ste rekli da jedino niste racionalni po pitanju ljubavi. I mene zanima u kom smislu i koja je to neka najveća ludost koju ste uradili zbog ljubavi. Pa sad najveća ludost, pravo da vam kažem, ne mogu se setim. A zbog vas su pravili ludost i toga je sigurno bilo? Pa, ne znam, to nisto ne... Ne, kako da vam kažem, ja bi pamtila ludost da me ta ludost nešto, kako da kažem, da je izazvala neki... Koštala. Da me je koštala, da, ali nije me koštala. Znači, šta da vam kažem, ne pamtim zato da je neku kao najveću ludost. Ali uvek ste pomalo pomereni od, kako da kažem, običnog života kad ste u toj fazi, jel? I to je jako lepo. I obično su dvoje u isto vreme, tako. Takav je bio moj slučaj, da. Tako da, ja opet malo kažem da sam imala sreću da nisu bili neki ljudi problematični, pa da ja se izgubim, da, mislim, uklapali su se u nekakav normalan... milje ljudi, znate, nisu bili, šta ja znam, kriminalci, nisu bili grubijani, nisu bili psihopate da me maltretiraju nikada, stvarno, tu nisam nikad zaglavila, tako da nisam imala ni potrebu da nešto racionalizujem, to je bilo, prosto se podrazumevalo da su to pristojni ljudi. Pristojni ljudi. Yes. I to je jako važno. Da, da. A vi kada, bilo u prijateljstvu, partnerskim odnosima, kada vam nešto nije po volji, jeste od onih žena koju je začute ili ste nepredvidljivi? Pa ja ipak prvo začutim. Aha. Da sačekam ja i sebe i situaciju, to uvek tako radim. Prvo začutim. A nekad i začutim zato što, recimo, ako me nešto baš onako pogodi ili se iznerviram, ne želim da u tom stanju se obraćam. Jer onda ću, kako da kažem, možda eksplodirati i neću biti precizna. Znate, nego sačekam da mi se to slegne, da se ono što bi rekli iskuliram i da onda kad kažem da sam rekla, ali da to onda bude... Na čvrstim, viš kako ovako, na čvrstim nogama. E tako nabrajate, to. Čekam da se prvo ja sredim, da sredim u sebi misli i to što ću da kažem, eto tako. Iz prošle emisije rekla sam vam to, mnogi delovi te balkanske sa vama su završili kao mega hitovi na TikToku. Pretpostavljam da će iz ove emisije biti mnogo takvih delova. Je li ima još neke pitanja? Ajmo. Jednom prilikom ste izjavili da ste posjećivali psihologa i psihijatra i da kad imate neki problem, potrebno je da ga izracionalizujete i da u tom problemu vam najbolje oni mogu pomoći. Sad mene zanima da li ste uopšte to podelili sa vašim okruženjem i kako su ljudi reagovali na to i koji bi bio neki savjet mladim ljudima koji imaju neki problem i otišli bi možda da se posavetuju sa nekim stručnim, ali prosto zbog osuda i zbog neke sramote ne žele. Nažalost, to je kod nas još uvek to uvreženo, ali to je po meni, ja se izvinjam što ću upotrebiti izraz, zaista primitivno. Bravo. Razumete? Zato što to je, nije to nikakva sramota. Svi mi imamo često imamo probleme koje ne možemo sami da rešimo. Znači, ne možemo sami da ih rešimo iz raznih razloga. Ili zato što prosto se upetljamo, ili zato što ne zavise samo od nas.
ili šta ja znam, različite su, znate. Ali u svakom slučaju tu je upletena emocija. Neka je ljubav u pitanju i neko nezadovoljstvo, razumete, i ljubav ne mora bude između ljudi, prema osobi, ali možda bude i ljubav prema nekom poslu koji ti ne ide, pa zašto mi ne ide, pa u čemu je problem, zašto sam ja blokiran i tako dalje. I onda vi idete kod psihijatra. I meni je to jako koristilo. U stvari nije to bilo ništa tako... A šta je bio povod? Uglavnom se nešto konkretno... Moja nerešena životna situacija koju ja nisam mogla da rešim. Baš nisam mogla da rešim. Međutim, on naravno nije meni pomagao kako da je rešim, što je dobro. Nego si naveo da vi sami shvatite kako da... Nego me je naveo prosto da ja... Ali sama činjenica da sam ja otišla da razgovaram sa nepoznatim čovekom je mene, kako da kažem, urazumila i dovela me u situaciju da ja sama svoj problem racionalizujem. Da se smirim. Da se smirim i da pustim, da sačekam, da vidim šta ću i kako ću. Meni je to trebalo da se nekako... Jer ja sam više nisam znala što kažu ono kud bijem, kud udaram u svojoj nekoj teskobi, u nerazrešenju tog problema i tako dalje. Međutim, čim sam ja... Već posle prvog razgovora ja sam shvatila da on uopšte neće priča sa mnom o mom problemu u smislu da ga rešavamo. Nego pitao šta vi radite sa sobom, kako živite, ovo, ono. Ja sam rekla, on rekao, dobro, ovako, ono, onako i to. I ja sam onda to sve poslušala. A smirila sam se. I počela racionalno da gledam na postojeći problem. I tako se to dalje razvijalo. Na kraju sam ga i razrešila. Opet ja. Dakle, pa to je poenta. U stvari, kažu da su loši oni psiholozi koji vam daju, u stvari, savete kako vi da se ponašate. Da, ili koji vam kažu, na primer, vi ste sve u pravu. Kako može? Ja sam došla... Ja, na primer, sam došla, on mene ima pred sobom i on gleda šta su greške eventualne u meni. Gde on treba, to sam ja posle ukapirala, treba da me potakne, da se ja uspravim, da se, kako da kažem, onako saberem. Razumete, znači mene analizira, sad on, na primer... Pa ali baš to što kažete, teško je analizirati Svetlanu Bojković. Pa ne bih ni ja imala hrabrosti da vam kažem neke stvari. Kako ne? Pa vi ste mladi, pa zato mislite. Ne, ne, ne. Ne, ne, nego znate kad počne da pričam nešto, dobro, ja sad, hvala Bogu, mogu sama, razumete. Mogu, ali pitanje je dokle mogu, možda će mi opet zatrebati. Ja se ne libim toga da se obratim uopšte. Bravo. I vidim mlade cure, isto tako idu, ja znam dosta, koje idu prosto na savjetovanje, na ovo. A muškarci slabije, a zašto? E pa muškarci, zato što su, ne znam. Kažite mi zašto, ja ne znam. Pa ja mislim da oni jednostavno, to im je neka zajednička osobina, da ne vole uopšte da se suoče sa nekim stvarima koje... To je isto opet njihov bezobrazluk. Jeste, jeste. Opet ću da upotrebim to reći. Pa jeste, zato što onda ponavljaju iste greške i povređuju druge strane. A pazi, ti kad imaš problem... Pa živiš sa nekim, onda i taj neko pored tebe se taj problem prenosi, jel' tako? Pa da. Ja, Ceca je udata, ja kao neudata, slobodna žena, moram da kažem, ništa se ne slažem. Muškarci su predivni. Čekam prosta. Pa dobro, ne kažem ja da nisu divni, ali kažem, to je njihova osobina. Oni uglavnom ne mogu da... Ne žele da se sad tu sad... Imaš tako pitanje, Dunja? Imam jedno za kraj. Negde neki eksperti tvrde da... Isti centri u mozgu koji se aktiviraju kada smo anksiozni su isti oni koji se aktiviraju i kada praktikujemo zahvalnost. I da je u stvari praktikovanje zahvalnosti jedan od načina da se mi borimo protiv anksioznosti. Da li ste vi umeli negde sa 20-30 godina da budete zahvalni koliko je trebalo? Jer meni se čini da moja generacija, mi stalno nešto želimo, još, ništa nam nije dovoljno i stalno smo nešto nezadovoljni. Pa da, ali opet ja mislim da vi imate mnogo više razloga da budete nezadovoljni nego mi u naše vreme, ozbiljno vam kažem, naročito inteligentno, deca. Tako da imate mnogo više razloga. Mi smo imali zaista lepu mladost, zaista lepu. Nismo se mi brinuli ni oko čega u smislu da ćemo se upisati na fakultet, da ćemo, ako završimo fakultet, da ćemo naći posao. Taj problem uopšte nije postojao. Nije postojao taj problem. Normalno si. Ja ne znam nikoga iz moje gimnazije, mislim iz mog okruženja, iz mog razreda i uopšte iz generacije, pa i uopšte iz generacije, ako hoćete u Beogradu,
ko je završio fakultet ili nešto završio, a da se nije zaposlio. Ili u struci. I staleške razlike tada nisu bile kao što je sad. Nije postojalo. I društvene mreže na kojima ti u stvari to svaki dan moraš da gledaš kao podsjetnik. Jest. Da, gde si, šta si. Hvala, Dunja. Meni je jako žao što RTS ne dozvoljava na YouTube-u i da mi koristimo te stare emisije Balkanskom ulicom. I sećam se posle prvog intervjua, čini mi se da smo to radili u muzeju automobila i da smo se čuli preko fiksnog telefona i vi ste meni tada rekli da vam se dopao razgovor jer su gledaoci videli nešto što, jednu dimenziju Cece koju do tada nisu znali, poput ove pesme. Postoji neki deo vaše ličnosti koji ste stvarno uspeli sakriti od javnosti ili... Pa nisam se nešto trudila da krijem, pravo da vam kažem. Koliko se otkriva, otkriva, koliko ne, ne. Nisam o tome nikada baš razmišljala, a nisam imala ni želju da sad nešto kao držim samo za sebe. Ja sam jako otvorena i u komunikaciji sa ljudima, tako da, stvarno, nisam ni sujetna, nisam ni... Volim da se nasmejem na svoj račun. Da, tako da, uopšte, ja nemam potrebe da nešto krijem, ako sad nešto nesvesno, to sad nisam, znači nisam svesna. Da. I imate uvek dobre namere? Jeste, imam. Znate šta, ja jednostavno meni ne prija, ne bi mi prijalo i ne mogu da izdržim da ja živim u nekom, kako da kažem, grču, u nekakvom, da imam neke zadnje misli u glavi. To jednostavno za mene nije prirodno stanje. Meni lično to ne prija tako da postojim. I zato ja toga ni nemam. Pa da. Dobar dan. Dobar dan. Ko od vaših kolega koji trenutno nisu više sa nama, nažalost, vam najviše nedostaje? Pa Greota bi bilo sad, kažem, jedan ili dva, ali mislim, nedostaje mi, opet kažem, Pera Kralj, Đuza mi nedostaje, Peca Ejdus, nedostaje mi Marko Nikolić, s kojim sam onolike godine provela u Boljem životu, a i u pozorištu smo igrali zajedno. Nedostaju mi moje prijateljice kojih nema. Mirjana Vukojičić, Gorjana Janjić, koje su iz pozorišta i družili smo se privatno. Tako da, nedostaju. Ali ja ih nekako stalno tu držim uza se, evo, pominjem ih kad god stignem i, mislim, anegdote koje znamo svi između sebe, ponavljamo to, smejemo se. Šta je to što vam vama najbliži, najviše zameraju? Zameraju? Ništa. Pa ja, zameraju mi svašta. Šta kažu? Pa ne znam, zameraju. Mnogi smatraju da ne zaslužujem toliko pažnje od javnosti koje dobijam. Stvarno, ima ljudi koji tako misle. Dobro, misle. Možda si u pravu, što je najvažnije. Ja stvarno ne mogu to... Ali ja to stvarno ne mogu da merim. Dobro. Htio sam vas pitan, koja je vaša omiljena mlađa glumica i za koga smatrate da bi imala neku blistavu karijeru? Pa ima ih dosta, znate, ima ih, ne znam sad šta mislite mlađa, da li ove sasvim mlade ili imate mladu ovu Jovanu, recimo Stojiljković koja je izvrsna, pa imate Hanu Selimović, one su mlade, ali ima i još mlađih, ova Nela Nešković recimo u Narodnom pozorištu, pa sad ne mogu, ja se izvinjam, njih ima dosta, znate, ali hoću da kažem, imamo talentovane dece zaista. A kako volite da... Provodite praznične dane i... Pa u krugu najbližih prijatelja i u kući, jednostavno, krenje jednostavno, da. Ništa na putovanja, Maldivi, da pobegnem od zime. Ne, nisam nikad tako bežala od zime, pravo da vam kažem. Šta je tu je, prođe, da. Kad ste vi bili srećni? Kad ste igrali Bolji život, srećne ljude ili porodično blago? Sve vreme sam bila srećna. Sve vreme. I privatno je postao. A kada ste imali najviše para? Kada ste igrali Bolji život, sreći ljudi ili porodično blago? Pa isto sam imala uvek. Ja sam se para tiče uvek isto imala. U svim mogućim režimima. Ozbiljno vam kažem. Kako to da shvatim? Pa ne znam, ali to je činjenica. Da, ja sam dosta radila. Ali pazite, ja kad kažem dosta para, to ne znači avioni, kamioni, nego prosto jedan
udoban život. Da ne moram da brinem, da mislim, da se natežem, da ovo, da ono. Znači da može za struju i 4.000, 6.000 i 9.000 računa. Ma mogu i da, što se tiče i obuće, i garderobe, i letovanja, to sam uvek ja i mogla da zaradim, ali zaista stalno. I radila. E biste ikada izabrali život žene koja ne radi, a zbrinuta je? Ne. Ne bih mogla. Prosto ne bih mogla. Dobro. Mnogo vam hvala. Nema na čemu. Vidimo se uskoro. Vi ste jedna od gostiju koju ja volim da potrujem, bar na 2-3 godine. Pa nemam svaki čas nešto da pričam. Možda smislit ćemo. Vidite da nam je ova bila malo da izemitujemo sve. Danas je nedelja, što volite da radite nedeljom? Ništa. Da li ste nekad ostali u kafani sami s muzikom? Ne. A sami vi neki muškarac i muzika? Ne. Pa ovo je jedinstvena prilika. Ajde. Muzika može da krene, mi deca odlazimo, ja samo da vam potpišem posvetu na svom romanu. Hvala. Hvala. Hvala.